Srbija slavi Svetski dan turizma. Koje lokalitete će 27. i 28. septembra građani naše zemlje moći besplatno da posete? To pitamo Tatjanu Matić, ministarku trgovine, turizma i telekomunikacija. I ona je došla u Uranak. Dobro jutro. Dobro jutro. 27. i 28. je li nam to pada vikend? Nije. Koji su to dani? Nažalost nije vikend. To je ponedeljak i utorak. Ali dobro, bit će lepo vreme. Neće biti kao danas. Zbog toga vas pitam. Apropo, evo, čuli ste malo pre o čemu smo pričali, COVID, pandemija i sve ovo što se dešava. Da li mi uopšte imamo razloga ove godine da proslavljamo Dan turizma? Pa mi ove godine imamo više razloga nego ikada da proslavljamo Dan turizma. Pre svega da proslavljamo činjenicu da je turizam i da je sektor turističko-ugostiteljske privrede preživeo ovaj COVID, koji je naravno još uvek u toku i sa kojim se, nažalost, još uvek jako teško borimo. Ali činjenica je da smo mi uprkos jednoj jako lošoj epidemiološkoj situaciji početkom godine i, nažalost, evo sad opet imamo pogoršanje. Dakle, uprkos svemu tome, mi smo uspeli da postignemo neverovatno dobre rezultate tokom letnje turističke sezone i moram da kažem da poslednji podaci sa kojima mi raspolažemo zaključno sa današnjim danom govore da je u Srbiji ostvareno više od 8.300.000 noćenja u prethodnom periodu. Evo sad ću vam reći, pa sigurno da to niko nije očekivao. I da je skoro 2.000.000 ljudi, odnosno turista, posetilo našu zemlju. Jedna komparacija koja će zaista na najbolji način možda pokazati koliki je to uspeh. 2019. je bila naša najuspešnija turistička sezona. Mi smo tada imali 10.000.000 noćenja i negde oko 3.500.000 posete, odnosno dolazaka turista. Tako da su ovi podaci više nego ohrabrujući. Vi znate da je pandemija COVID-19 zapravo najviše pogodila sektor turizma i ugostiteljstva pored sektora saobraćaja i da su svi prognozirali da će se praktično jako dugo vremena oporavljati. Međutim, pokazao je turizam kao i ugostiteljstvo da su jako adaptibilni sektori i da koriste svaki trenutak i svaku zapravo povoljnu situaciju da se vrate u neke privredne tokove na koje smo navikli. Tako da ovi brojevi od 8.300.000 noćenja u Srbiji i skoro 2.000.000 turista koji su nas obišli zaista su ohrabrujući za ovakve okolnosti u kojima živimo i pre svega radimo. I to je veliki razlog. Mi pogotovo imamo razloga da slavimo Svetski dan turizma, kažem, jer uprkos svemu uspeli smo da preživimo u ovim teškim vremenima. E, dobro, i slažem se, zaista ima i osvrćući se na ovaj težak period iza nas. I neću vas pitati šta su tih 8.000.000 i ovih 2.000.000 posetilaca posećivali, to smo pričali i prošli put i znamo mi svi da je Srbija lepa, da ima lepe lokacije, ali šta preporučujemo sada u ovom slavlju da se poseti i šta će to biti besplatno 27. i 28. Pa besplatno 27. i 28. imamo više od 80 lokacija turističkih, kulturno-istorijskih spomenika, muzeja koji su otvorili svoja vrata i besplatno će biti ulaz u mnogobrojne institucije. Ja bih zamolila sve naše građane da na sajtu resornog ministarstva www.mtt.gov.rs pogledaju listu i da vide gde to mogu da odu besplatno. Samo bih napomenula možda neke od najinteresantnijih i najpoznatijih. Pa recimo svakako da je to arheološko, recimo, nalazište Felix Romulijana. Tu je takođe i nalazište Justinijana Prima. Onda tu je i Sirmium. Pored toga Lepenski vir, Viminacijum, naravno. Pa dobro, to su inače neke od onih atraktivnosti koje jesu. Smederevska tvrđava, Ramska tvrđava, grad Golubac, odnosno Golubačka tvrđava. Pored toga, pridružili su nam se mnogobrojni muzeji preko Narodnog muzeja, Prirodnjačkog muzeja. Tu je takođe i Beozov vrt koji učestvuje, doduše za decu su besplatne ulaznice. Onda da napomenemo i naše
gondole, gol gondolu na Zlatiboru, takođe na Kopaoniku gondola i Avantura park na Kopaoniku, Avalski naš toranj, kada govorimo o našim Beograđanima. Sve su, dakle, to jedne samo od ustanova i institucija koje su širom otvorile vrata i gde je ulaz besplatan, čak i Beli dvor, gde će takođe moći besplatno da se uđe. S tim što napominjem da je za neke, na primjer, lokacije neophodno izvršiti rezervaciju i na vreme... Pa da, verovatno će biti mnogo zainteresovanih, pa će moguće biti i gužve. Tako je. I u Jagodini takođe moram da kažem i da... Znate, ljudi vole uvek tamo gde je gužva. Da, pa dobro. To uvek govori da je nešto dobro. Što nije baš u ovim uslovima pametno sad, ali dobro. Da, pa dobro, mi računamo i naravno kao i uvek, kao i do sada, u sve te institucije i sve te zapravo turističke lokacije zahtevaju da pokažete potvrdu o vakcinaciji ili da ste preležali boleste, već zelene sertifikate koje uveliko, ja mislim, većina naših odgovornih građana ima. Dobro. E sad, turistička sezona pri kraju. I imali smo tokom sezone vouchere koji su deljeni i nisu mnogi uspeli da iskoriste te svoje vouchere. Da li mogu da očekuju rok, da se produži taj rok za korišćenje vouchera? Da. Mi radimo intenzivno na rešavanju pitanja zamenskih vouchera s obzirom da je uredba na snazi do 1. januara sledeće godine. I praktično imajući u vidu da, nažalost, ove letnje sezone neke zemlje nisu otvorile, da kažemo, svoje granice za naše turiste, odnosno Italija, recimo, ili konkretno delimično i Španija imala mnogo skraćenu jednu turističku sezonu. I te zemlje su i produžile praktično važenje uredbe o zamenskim putovanjima. Dok su neke druge zemlje, kao što je recimo Turska, kao što je recimo bila i Hrvatska i Slovenija i naravno Grčka, u koju je najveći broj naših građana i putovao, omogućili potpuno da se izvrši zamena putovanja, odnosno svi naši građani, to je pretpostavka koji su imali rezervacije 2020. do 15. marta, koji su izvršili rezervacije do 15. marta 2020. pre nego što je, odnosno kad je počeo COVID, mogli su sada da izvrše to zamensko putovanje. Naša je pretpostavka resornog ministarstva da su, i zaista jeste, brojevi nam pokazuju, bilo je, i znate i sami, jako puno ljudi je putovalo ove godine. Svi koji su želeli, mogli su uglavnom, recimo 80% pa do 90% ljudi je moglo da iskoristi zamenska putovanja. Ljudi koji nisu iskoristili zamenska putovanja, to je jedan jako mali procenat koji fizički, recimo, nije mogao, jer Italija je bila jako striktna u svojim merama i praktično niste mogli ni da putujete. Također i Francuska, Španija, ali to je svakako manji procenat putovanja. Ostaje taj jedan veći procenat, da kažemo, od možda nekih 20%, gde ljudi praktično nisu više imali novca niti sredstva da odu na put. Tako da, zaista smatramo da ti ljudi se nalaze sada, posle perioda od maltene dve godine, u jednoj potpuno drugoj finansijskoj situaciji. Oni jednostavno da su mogli, otputovali, njima naravno finansijska situacija nije dozvoljavala da putuju. I veliko je pitanje da li bi tim ljudima nešto i značilo da mi sada uradimo... Da zamenite. Odnosno da produžimo uredbu o zamenskim putovanjima. Kažem, to ima jedino logike za zemlje gde zaista fizički nije bilo moguće da se to zamensko putovanje iskoristi. Gde su bili sprečeni da odu, a imali su mogućnosti. Tako da smo mi upravo iz tih razloga već razgovarali pre više od mesec dana i sa direktorkom Fonda za razvoj Republike Srbije i sa Ministarstvom finansija, koje moram zaista da kažem da je uvek imalo razumevanja, i sa našom premijerkom za sve probleme u sektoru turizma, pogotovo kada pričamo o turističkim agencijama koje su zapravo najviše... Šta se tu dešava? Razmatra li se ideja o tim povoljnim kreditima koje bi država... Mi smo krenuli u jednu analizu, pomoći. Ideja je zapravo da se pomogne kroz jedno
kreditiranje kroz poseban program koji bi Fond za razvoj. Vi znate, inače, Fond za razvoj je imao i prošle godine izuzetno povoljne kredite za likvidnost upravo turističko-ugostiteljske privrede i turističkih agencija. I ti krediti su bili takvi da je praktično dve godine bio grace period, godinu dana otplata i samo 1% je bila praktično bio je kamata, izvinite, bila samo 1%. Mi ćemo se potruditi da sada zapravo napravimo jedan program koji bi bio dosta fleksibilan i omogućio bi otplatu na više godina, naravno, za turističke agencije, isto pod jako povoljnim uslovima, znači da taj grace period bude 2 do 3 godine, minimalno da bude kamata. Međutim, mi se ovde sada trenutno suočavamo sa jednim problemom. Moramo uraditi analizu efekata. Znači, potrebni su nam podaci kako bismo sve to predočili Ministarstvu finansija i naravno Fondu za razvoj i kako bismo mogli u samom budžetu isplanirati ta sredstva. Ali ono što predstavlja zaista veliku trenutno prepreku za donošenje jedne odluke koja mora biti bazirana na argumentima i činjenicama jeste da turističke agencije nisu u stanju da dostave validne podatke vezano za svoje aranžmane koje su potpisali sa svojim operaterima, putnicima. Tako je. Radi se zapravo o tome da oni, naravno, turističke agencije, naravno, tvrde da su potpisali aranžmane sa svojim putnicima i avansno uplatili inopartnerima sredstva određena i da su zbog toga zapravo ostali uskraćeni da omoguće putnicima zamenska putovanja. Pa dobra, ali to kako, mi kada tražimo je li to dokaze, naravno, slažemo se, jel tako, postoji takozvani izvodi, jel tako, tok novca se može pratiti, ali većina turističkih agencija nije u stanju da dostavi zapravo A što nije u stanju? Ne razumijem, nisu u stanju? Pa to je pitanje za njih, zašto nisu u stanju, da li oni te podatke imaju, jer, znate, u suprotnom... Kako nemaju, ako ste uplatili pare, uplatili ste, znači znate šta ste i kome ste platili? Pa eto, vi i ja razmišljamo tako i smatramo da su to neke stvari koje su logične, a ako vi niste preneli novac inopartnerima, iskoristili ste novac tih vaših putnika. A hteli bi da ga naplatite od države? Iskoristili ste ga za svoju likvidnost i koristili ste ga tih godina i po dana. Onda je to jedno drugo pitanje. Onda pričamo o sasvim nečemu drugom. Tako da kažem, evo, mi smo uveliko u analizi, pripremama, mi komuniciramo sa turističkim agencijama i imat ćemo, verujemo, ubrzo jedan ponovo sastanak. Suština je, dakle, u tome i zapravo mnogo zavisi od toga da li će turističke agencije moći da dokažu validnost svojih tvrdnji, da su preneli ogromna sredstva svojim inopartnerima i da su im ta sredstva zarobljena tamo, da li je to Grčka, da li je Turska, da li je to Italija, da li je to Španija, nevažno je. I to je jedna od važnijih stvari koje će oni morati da dokažu. Mi se pripremamo i verujemo da taj program ćemo svakako napraviti. Nadamo se da će i turističke agencije pokazati svoju ozbiljnost. I recite mi za kraj, šta mi da očekujemo od jesenje i zimske sezone turističke? Pa šta da očekujemo? Šta možemo da očekujemo sa ovakvom epidemiološkom situacijom? Ja sam toliko puta već apelovala i sa ovog mesta i sa svih drugih mesta. Pa hoćemo li biti iznenađeni? Bila je na početku godine situacija loša, pa opet turizam, ne mogu kažem da se provukao, nego je lepo sve to. Turizam je praktično od meseca maja, a pogotovo od juna, zaista doživao jedan veliki uspon. Između ostalog, da ne zaboravimo, bili smo stavljeni na zelenu listu. To je značajno doprinelo prilivu stranih turista u našu zemlju. Bez sumnje i ove godine, od ukupnog broja turista koji su Srbiju posetili i noćenja koje ostvaruju čine domaći turisti, ali mi ne možemo ostvariti rekordne rezultate bez stranih turista. Oni pre svega upravo u ovom sad periodu dolaze u naše velike. Znamo da je najviše ih bilo oko nove godine. I oko nove godine drugo, znate šta, Beograd je veliki kongresni centar. U Beogradu se održavaju mnoge kongresne manifestacije.
I verujemo da će se sa stabilizacijom pre svega epidemiološke situacije i sa dodatnom vakcinacijom stanovništva, dodatnom imunizacijom poboljšati uslovi i za razvoj turizma. Mi da smo uspeli da dođemo do tog broja od 65-70% vakcinisanih, mi bismo uspeli do kraja godine da premašimo našu najbolju ikada turističku sezonu, što se graniči sa neverovatnim. To su predviđenja koje niko nije očekivao. Na kraju bih vam samo rekla, vi znate da je omogućeno na predlog našeg ministarstva takođe da se vrši vakcinacija i stranih građana. Vi znate da smo mi pre svega u regionu omogućili svim našim susedima da se vakcinišu. Sada je to moguće i za sve druge strane građane koji dolaze ili organizovano sa turističkim agencijama ili samostalno, pa onda hoteli takođe. I moram da vam kažem da je primetan porast turista koji dolaze da bi se vakcinisali u Srbiju. Dakle, mi imamo jednu apsurdnu situaciju. Kod nas ljudi dolaze da se vakcinišu. Da bi se vakcinisali, a mi nećemo. A naši ljudi ne žele da se vakcinišu. Ajde da se promeni taj trend. Ali možda će i to biti šansa za naš turizam. Da, pa eto. Negde moramo naći neki izlazni put. Očigledno da i svaka krizna situacija je zaista, kao što kažu, prilika nekada i za rast. Jeste. Hvala vam što ste bili i proslavite ovaj dan. Hvala.